Hvala. Da li još neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Molim odbornike da uđu u salu i molim da se utvrdi kvorum. Kvorum je 32, koje je za to da donesemo odluku o povećanju osnovnog kapitala JKP Gorica? Samo jednoglasno je doneta odluka. Ne može jedan odbornik da da primedbu. Mora najmanje troje. Gospodine Jovanoviću, odluka je doneta, troje odbornika mogu da ospore, niko nije osporio i idemo dalje. Idemo na tačku 4. Razmatranje odlučivanja o predlogu rešenja o suspenziji direktora javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana. Predlagač rešenja je Uprava za komunalne delatnosti, predstavnik predlagača gospodin Hranislav Đorđević.